Svi moraju u zatvor! Ja sam policajac! A ako sam ja policajac, ja ću odlučiti šta će se desiti. I ja ću odlučiti. Hej! Hej! Dođi ovamo ti! Hej! Hej! Stani, ja sam policajac! Dođi vamo, uhvatit ću te! Dolazi! Ovuda! Hajde! Čekaj! Ej, stani! Hej, ovuda! Uhvatit ću te! Gde je ovaj momak? Ja ću ga pronaći! Nisam znao da je policijski auto! Ja ću ga pronaći! To. O ne, policija! Ko je ovo uradio? O ne, treba mi maska! Policija dolazi! Gospodine, jeste li videli ovog tipa? Tamo! U redu! Ups! Poslednji! Odlično! Ha! Ko je unutra? Budite tihi. Ko je učinio ovo? Ja ću pogledati ovuda. Otišao je. Gde je ovaj momak? Ne mogu da ga nađem uopšte. Ne mogu ga naći. Hej, gde su svi? Gde su svi? Ne vidim ništa. Ne vidim ništa. Ko je ovo učinio? O ne, policija dolazi. Sada ću da stavim brkove. Hej, gospodine, sviđu mi se tvoji brkovi. Jeste li vi ovog tipa? Brkovi. A? Brkovi? Brkovi. Stvarno želim da nađem ovog tipa. On je napravio ovo remek delo. O, to sam zapravo ja. A? Da, to si ti. Teo sam da ti kažem da je ovo prelepo remek delo. Hvala ti. O, mislio sam da želiš da me uhapsiš. Ne, samo sam hteo da kažem da je lepo. Ali nemoj to da ponoviš. To je bilo smešno. Vidi moje zlato, upravo sam ga kupila. Zlato. Aha! Lopov! Hej, lopove, lopove! Vrati moje zlato! Vrati mi zlato! Vrati! Gde si pošao? Stani! Stani, vrati mi moje zlato! Moje zlato!
otišao je, strašno! Oh, no! Dobio sam zlato! Tu je policija! Policajče, neko mi je ukrao zlato, da li možete da pričuvate ovo? Naravno, ja ću ga zaštititi. Hvala! Ostani tamo! Pobrinut ću da se ništa ne desi. Ja ću ovo zaštititi. Ovo više niko neće ukrasti. Stavi zlato ovde. Zatvori ovo. Biće sigurno. Još zlata. Moje zlato je sigurno. Hej, ko si ti? Hej, šta radiš? Hej, ej, gde ideš? Hej, stani! Hej, vrati se! O ne, izgubio sam ga! Još zlata! Ostalo je još samo jedno zlato. Ali znam nešto. Opasnost. Niko neće proći ovde. Šta? A! Lopov! Hej! Hej, stani! Stani, dođi vamo! Dođi vamo! Dođi! Hej! Moje zlato! Policajče, šta se dogodilo? Gde je moje zlato? Izgubio sam sve! O ne, moje zlato! To je bilo lako, ha, ha, ha. Dobio sam 3 zlatne poluge. Ha. Šta je bilo? Moje zlato, nema ga. O, izvini, samo sam želeo da budem bogat, vratit ću ti. Evo, izvoli. Hvala ti mnogo. Znaš šta, mogu ti dati jednu. U redu, hvala. Izvoli. Odlično. Uvek budite iskreni, deco. I nikad ne kradite.